idemo daleko, da spasimo sve, dajemo sada sve, pobedit ćemo. Samo mi smo taj sjaj koji obasjava tvoj svet. Nek svosno nestane kod Miyako. Mi smo sada tu kod Miyako. U dobru i u zlu kod Miyako. Mi u sebe smo kod Miyako. Jači zajedno. Brzi kurs. Zar ne bi trebalo da je Od već ovde? Trebalo da igramo fudbal. A znaš, Oda, nešto je verovatno iskrslo u poslednjem trenutku. Kladim se da ne sme da se pojavi. Ako ga dobro poznajem, krije se negde jer zna da ću ga razbiti. Ako mene pitaš, možda je samo u pitanju crvenokosa sa pletenicama. Ko bi ga znao? Naš zavodnik je ponovo u akciji. Aha, ma da. Znaš šta, život je baš lep. Nisam znala da si raskinuo sa Melanie, Ode. S kim? A da, Melanie, tačno, da. Pa nije bila baš... Bila je nekako mnogo... Ono je... Znaš na šta mislim? Ne. Kako ja to vidim, Ode, ti sakupljaš devojke kao što neki sakupljaju markice. Kažem vam da je ovog puta stvarno. Veruj mi, Camille, ona prava. Tako je smešna, osjetljiva i jako je cool. Aha, kao i sve devojke na koje si do sad pao. Možda, ali Camille ima nešto posebno što druge nemaju. Luda je za psima. Šta je smešno? I to je čini toliko posebnom od svih na svetu. Da, a danas popodne idemo zajedno u bioskop. Šta ćete da gledate? Zombi vali 4. deo. Ništa od toga, to je prošlost. Idemo da gledamo nešto vrlo romantično i inteligentno. Film se zove Latice strasti. Problem s vama je što nemate smisla za romantiku, ni trunku intelekta. Kad već pričamo o intelektu, jel neko video Jeremija? Otišao je u svoju sobu. Mislim da ima par većih problema. Jedini problem koji imam je naš prijatelj Ksena. Sećate se poslednjeg puta kada je napao? Kog puta? Onog sa drvećem ili sa bazenom? Ode, složili smo se da nećemo pominjati taj dan na bazenu. Ali zašto? Šta se dogodilo na bazenu, a? Ništa. Baš ništa. Kako hoćete, mislio sam na sve Ksenine napade u skorije vreme. Da li ste primetili ko je meta? Pa da, mi? Ali neko posebno, a Elita i ja. A baš se nekako poklapa da smo mi jedini koji umemo da koristimo superkompjuter. Hajde, svi smo to radili. Pratili ste naša uputstva preko telefona, ali šta bi se desilo ako Aelita i ja ne bismo bili tu da vam pomognemo? Ksena će glatko da pobedi, zbog čega ću vam svima održati brzi kurs o korišćenju superkompjutera ovog popodneva. Šta? Ma nema šanse, ne računaj na mene, idem u bioskop. A ja imam kontrolni i moram da učim. A ja imam trening iz penčak silata. Ne mogu vas naterati da dođete, ali ne očekujte da pobedimo Ksenu. Upravo si, ali znaš, nekih dana prosto nije lako biti heroj. Onda slušajte, vidimo se u kompjuterskoj sobi posle ručka i ako brzo kapirate, bit ćemo gotovi za par sati. Važi. Jeremy, ja ne mogu da dođem popodne. Što? Imam audiciju kod Subdigitalsa. Znaš, zbog koncerta, danas je finalni krug. Ali to neće moći. Šta ako mi se nešto desi dok nisi tu? To nije problem. Dok budeš ostale učio kako da koriste superkompjuter, bit će mi telefon uključen. Ako Ksena napadne, stižem za tili čas. Dobro, možda si u pravu. Suviše se brinem. Ajde, mogu ja bez tebe. Hvala, Jeremy. Toliko o mom treningu, super. A šta je sa mnom? Ima još jedan kontrolni da zabrljam. Ma to je ništa, zamisli kako je meni. Ja treba da kažem Camille da latice strasti otpadaju za danas. Razmisli malo, Ode, bolje ti je tako. Ne moraš da daš toliko novca da bi prespavao film. To je mnogo bolje od spavanja tokom časa koji će nam dati naš prijatelj. Dobro, za početak malo ćemo da prođemo kroz teoriju. Odštampao sam vam malu listu osnovnih funkcija da vas pripremim za... Ej, samo malo! Zar ne bi bilo lakše da odmah pređemo na praktični deo? Kaži nam koji taster da pritisnemo i ćao! Rad na superkompjuteru nije kao glupiranje na konzoli za igrice. Pre nego što budem smeo da vam poverim kontrole, hoću da budem siguran da znate šta sve ova stvarčica sadrži. Hajde, smirite se. Vidite, ljudi, teoretisanje je u stvari prilično zabavno. Da, bit će jako zabavno. Budi najbolja, Aelita.
Elita, zdravo! Baš mi je drago da si došla. Da vas upoznam. Već znaš Nika i Benoit, moje partnere. Sofija je zadužena za novčanik. Zdravo, Elita. A onaj veliki medved u kavezu je Simon. On je naš tonac. A ovo su Medi i Liz, preostali kandidati u finalnom krugu. Zdravo. I tako, ako eksportujemo virtualnu memoriju iz segmenta B u inercionu matricu, možemo da rekonfigurišemo fajlove transfera. Ovo će vam pomoći da odložite poravnanje kvantnih kubitova. Ima li pitanja? Da, ja imam. Kako da od nas očekuješ da zapamtimo sve ovo bla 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 trućenje? Pa, da ste samo malo više pazili, mogli biste da shvatite. Ulrik je u pravu, Jeremy. Nemoj da nas učiš svemu što ti znaš. Prosto nam pokaži neke praktične stvari, kao što je materijalizacija u Lioku ili programiranje prevoza. Dobro, važi, pretpostavljam da možemo da pređemo na praktični deo. Jesmo stigli? Dobro, Medi, bilo je dobro. Budi siguran da si pritisnuo pravi taster. Spreman sam, ali ne želim da završim sa 4 ruke i 3 noge. Dobro, transferuj Oda, jel tako? Transferuj Oda. Skeniraj Oda. Virtualizacija. Pretvorio se me u baštenskog patuljka! O, ne! Opusti se, šalim se, ovde je sve cool. Nije loše za početnika, a? Bio si za sekund malo zbunjen i umalo da si pritisnuo pogrešan taster, gospodine. Nije mi potrebna nikakva teorija. Nikad nisi zadovoljan. Prebacio sam ga u Lioku, jel da? Da, ali zato što sam ja bio ovde s tobom. I nisi bio pod stresom zbog Seninog napada. Pusti me u stolicu, brzo. Aktivirani toranj, planinski sektor, pravac na skenere, brzo! Prepusti ga meni. Ej! Jeremy! Jeremy! Nestao je. Pa, oduševi nas, Elita. Na tebe je red. I dalje diše, ali ga je jako udarila struja. Hej, ljudi, jeste zaboravili na mene? Ode, mislim da smo u gadnom sosu. Ksena nam je poslao polimorfnog duha i Einstein je u nesvesti. Pa baš super što nam je upravo pokazao kako da koristimo superkompjuter. Aha, upravo si, sve od nas zavisi. Jel neko ima ideju šta da radimo? Da, zvaćemo Elitu. Ne javlja se. Poslaću joj SMS. Okej, moramo da improvizujemo, ali šta da radimo? Za početak, Ode, probaj da stigneš do planinskog sektora. Jumi, zar ne bi trebalo da vratimo Oda ovamo dok ne stupimo u kontakt sa Elitom? Ja znaš kako ponovo da ga materializuješ? Ne, a ti? Nema smisla da se svađamo, ljudi. Radije ću ostati ovde da se borim. Samo mi recite gde da nađem toranj. Da vidimo. Toranj? Znam, da nađemo toranj moramo da aktiviramo radar pritiskom ona 2 tastera. Ej, šta to radiš? Vraćaj to ovamo! A prestani, brzo! Hvala. Pa, plan B. Pokušajte da mi isprogramirate overboard. Možda mogu da nađem taj glupi toranj sam iz vazduha. Dobro, overboard. Prokleti overboard. Einsteinove beleške su svuda okolo. Mislim da je to ova ovde. Pa, samo polako, jer i onako nemam ništa pametnije da radim. Kad smo već tu, jel ima glasa od duhovne spodobe? Aha, kako to da je tek tako nestao? Izgleda da ima još jedan sastanak. Elita, duh mora da je otišao po nju. Moramo da ju upozorimo. Vidimo se kasnije.
Čekaj malo, ne možeš tek tako da me ostaviš samog ovde. Odlično ti ide, Ulriče, samo nastavi. Ne verujem, gde je taj toranj? Nemam pojma, ali ode u tvom pravcu idu neke stvarčice. Napreduješ, Urliče, ali te stvarčice su blokovi i nisu baš raspoloženi. Laserska strela! Ne verujem, sve sam ih promašio! U redu, čudovišta, iskulirajte! Rekla bih da je to to. Puno vam hvala svima za ove sjajne stvari. Dajte nam par sekundi da porazgovaramo o tome i obavestit ćemo vas o odluci. O ne! Trebalo bi da izaberemo Aelitu. Da, nema sumnje u to. Gde je moj prevoz? Rekao si da ćeš ga poslati! Radim na tome. Da vidimo. Evo, uspeo sam. Probaj da radiš brže! Laserska strela! Materializacija overboarda. Urliče! Poslao si mi overbike! Izvini, Ode, ne umem da ti poželim ništa drugo. A bolje išta nego ništa. Imam još jedan problem. Trebalo je da pošalješ meni, a ne njima! Tupane! Sjajno, izgleda da sam moram da odblokiram situaciju. Vreme je da krenem. Pa, Medi i Liz, veoma mi je žao društva, ali... Gde je Aelita? Jeste li dobro? Ništa nije slomljeno. Jeste li u redu? Hej, to baš i nije... Ej, šta je s tobom? Hej, Urliče, gde je taj toranj? Plašim se da pritisnem bilo koji taster. Pa bolje bi ti bilo, počinjem da puđam ovde. Hej, šta taj broj radi ovde? Super, Yumi, baš na vreme. Imam ovde nekako odbrojavanje. Čekaj, sa mnom je pravi stručnjak. Evo. Ulriče, Aelita je. Je li ima neki natpis na ekranu? Da, kaže glavuđa od sira. Šta to znači? To je šifra. Startovao si odloženu virtualizaciju. Direktno u planinski sektor. Ulriče, da li je odnašao toranj? Ne, ali upravo imam mega sjajnu ideju. Ulriče! Ulriče! Glavuđa od sira? To je neka moja i Jeremijeva interna šala. Yumi! Vuda! Pa, nemam šta da izgubim. Da probam onaj toranj.
zarobljen u ledenom sektoru. Ulrik je upravo virtualizovao sam sebe u planinski sektor. Ode, taj toranj je samo malo dalje, ka severozapadu od mesta gde se nalaziš. Vidimo se u planinskom sektoru. Kreni! Pa, bolje ikad nego nikad. Tvoj red, Yumi. Virtualizuj me. Bingo. Transferuje elitu. Skenira elitu. Virtualizacija. Uspela sam! Juhu, pogodi ko sam. Šta je danas na jelovniku? Klasika. Koktel morskih plodove tamo, a William je limunčić. To! Da, juhu! Trebalo ti je dosta vremena. Da, ali sam barem stigao. I ne zahvaljujući tebi. Kad bi znao kroz šta sam prošao... Biće nam potrebno još prevoza, Yumi. Yumi, da li se čujemo? Yumi, odgovori! Problemi s vezom? Ne, mislim da je još gore. Skoro da sam sigurna da je duh u kompjuterskoj sobi. Dobro, idem i ja. Gađe me ode. Trebalo bi ja da idem. I onako sam izgubio dosta životnih poena, a ti još imaš dovoljno. Bićeš koristan ovde. Šta više, to je upravo ono što smo uradili kod napada na bazenu. Ne želim više nikada da pominješ taj bazen. Au! To ćete naučiti, a? Uskači, princezo. Važi. Ovo će da bude gusto. Sad! Udar! Yumi, jesi dobro? Ja nisam ni shvatila da si se vratio. Nije ni on, ali sad sigurno shvata. Nemamo vremena za gubljenje. On će se ponovo pojaviti pre ili kasnije. Dobro, ne mrtaj! Misliš da ćeš umeti da me virtualizuješ? O, pusti se, ja sam genije za kompjutere. Ne baš. Super tim. Alita! Super speed! Šta je ovo, Williame? Zapala ti je druga devojka za oko? Dobro je, ode. Baš na vreme. Hvala, hvala. To je samo deo mog talenta. Einstein bi bio ponosan. Čudno, mislio sam da si ti viši. Vidimo se kasnije.
slučajeva. Gotova si, Yumi. Još ćemo videti. A šta se desilo? Aelita, duh, Toranje, jesi ti uradila? Ja? Nisam ništa uradila. I morate da priznate da sam bio u pravu. Ako sada Ksena bude napao mene ili Aelitu, znam da ćete biti u stanju da preuzmete kontrolu. To onda znači da nam veruješ, ha? Pa, malčice. To su dobre vesti, jer preko sutra neću biti tu ceo dan. Imam generalnu probu. Sav Digitalsi su mene izabrali za uvodni DJ set za koncert. Iako sam ih ispalila. To je fantastično, bravo Aelita. Bravo. Usput, Ode, kako je prošla tvoja ljubavna akcija? Pa, bilo je jadno. Raskinuo sam sa Camille. Nisam ja za tu romantiku. Znaš, ja sam više za akciju, kao onaj dan kad je bio napad na bazenu. Ode, ne pričaj više o tom bazenu, važi? Hej, nemojte mi reći da mi nikada nećete reći šta se dogodilo na bazenu. Ne. Pa vidiš, vrlo je prosto. Da vidim, sećaš se onog napada u sali? Ode, rekli smo da više nećemo pominjati napad u sali, u redu? Zašto? Šta se dogodilo u sali? Praktično ništa. Baš ništa.